Nekako je red da kada naši sportisti, pregovaci, opštinski radnici, đaci dobiju neku nagradu van Pirota, da se upriliči neka vrsta prijema, da se čestite i oda zahvalnost. Evo, mi smo to sad učinili pozorištu, iako je pozorište na neki način naše javno preduzeće i radi ono što mu je po programu, ipak nije uobičajeno, kao što je direktor rekao, da se na jednom festivalu pokupe sve nagrade i za najbolju predstavu u zvaničnom delu programa, i za najbolju režiju, za najbolju glumca i za najbolju predstavu u drugom delu programa. Ja vam zaista čestitam na tome i čestitam ne samo glumačkom ansamblu koji je izneo najveći teret, nego i organizatorima i svim radnicima pozorišta koji imaju svoju ulogu u radu jednog pozorišta, kao i direktoru koji je na neki način zadužen za organizaciju. Mislim da Pirot treba da bude ponosan na pozorište i na to što se evo negde već negde 70 godina tradicije pozorišta, jer život u jednom gradu ne odlikuje samo život kroz odlazak na posao, dolazak kući i uzimanje hrane, nego morate da imate i drugu vrstu užitka. Tu, kad to kažem, mislim pre svega u ovom trenutku na kulturu, dakle morate da imate i neku kulturnu ponudu. Zbog toga mislim da i Dom kulture, i pozorište, i galerije imaju mesto u svakom životu Piroćanaca. Znam da je pozorišna publika u Pirotu dobro odnegovana, da poznaje pozorište i da onaj krug ljudi koji odlazi u pozorište zna da proceni predstave i da li su dobre, da li su loše. Imamo priliku da vidimo da kada dolaze pozorišne predstave sa strane, da su uvek gotovo puna dvorana i da pozorišna publika u Pirotu zna da proceni vrednost predstave. Nadam se da onoliko para koliko opština Pirot odvaja za rad pozorišta nikada nije dovoljno ili dovoljno da mogu da se rade neke skuplje predstave, da svi živimo u nekim vremenima već duže kada želimo da uštedimo na svakom koraku, ali ipak mislim da u našim prilikama i Dom kulture i pozorište i galerije i škole, ono što predstavlja društvenu nadogradnju, ipak ima solidnu osnovu u budžetu opštine Pirot da može da radi nesmetano. Neću reći komotno, ali nesmetano da, znam da ima problema i u glumačkom ansamblu, da se traži možda odmlađivanje ansambla, zapošljavanje još nekih glumaca. Sve je to skopčano sa parama i mi se trudimo da u ovim uslovima u kojima poslujemo omogućimo da pozorište radi normalno, da vi izbacujete određeni broj predstava, što je rekao direktor, tretirajući i klasiku i savremenu problematiku, da imamo neke predstave i na našem domaćem dijalektu koji su vrlo interesantne, naročito za ljude koji to ne poznaju, a mi ćemo se truditi da i u budućnosti koliko je god moguće odvojimo novac za pozorište, da ono normalno funkcioniše i vama još jednom zaista želim da se zahvalim u ime opštine Pirot što ste deo pirotskog ansambla koji pronosi naravno i slavu i kulturu i deo našeg nasleđa i van Pirota. Ja znam da učestvujete i u prekograničnim programima i gde god da odete, vi ste Pirot i Piroćanci i u tom smislu vam čestitam na nagradama.